Pogledajte ovo kako izgleda. Pa ovo je perfektno. Gledaj ovo. Idemo bre, šta je ovo? I ćao drugari, dobrodošli nazad u novi video. Tada! Nastavljamo dalje sa našim vožnjama. Danas sam odlučio da vozim, eto nemam pojma, po prirodi negde, pa šta mi usput padne na pamet. Nisam razmišljao gde ću tačno voziti. Danas ne može niko od ovih ortaka da vozi sa mnom, pa ću ići sam da iskoristim ovo vreme. Hvala još jednom svima na podršci, na čestitkama za novi motor. Još jednom bih htio svima da se zahvalim. I idemo dalje do 1000 subscribera, nije nam još puno ostalo, uspeli smo polovinu, nikad sam mogao da sanjam da ću uspjeti toliko da dođem daleko što se tiče gledanosti i subscribera, tako da hvala vam puno na tome i ja bih rekao da krećemo odmah dalje u vožnju. Idemo! I drugari moji, uputili smo se ka našoj poznatoj već šumi i onda ćemo da nastavimo. Cool motor. I onda ćemo da nastavimo ka, nemam pojma, vidjet ćemo. Idemo tako, pa ćemo onda usput da odlučimo. Jednostavno vozimo se i uživamo. Nemam nikakav poseban plan, čisto da iskoristim lep dan sa motorom, jer kažem vam, bila je kiša, katastrofa ovih par dana. I to je to, ništa, vidimo se usput, idemo. Tunel. Ulazimo u šumu, jupi! Ja mislim da imamo 18-19 stepeni, a to je dovoljno kako je bilo ovih prethodnih dana i nedelja, stvarno je bilo užasno, uopšte nije bilo lepo za vožnju. Kiša, bilo je hladno, bilo je jedan vikend je bio koji je bio fazom 27 stepeni i onda je opala temperatura maksimalno, znate. Kako se osjećam za sada na motoru? Mogu vam reći da je ekstra. Stvarno nisam očekivao da će biti ovako dobro. Mislim da će biti mnogo napornija vožnja. Kao što rekao, već sam prešao 1000 i nešto kilometra. Jedino to što eto, sada moram da nosim ranac sa sobom, ali razmišljam da li da uzem tašnu za njega ili ne. To je sada pitanje. Mogu ovako rancem da nosim ove stvari, pošto kao što znate ja uvijek nosim dron sa sobom, nosim dodatnu opremu za kameru, pa onda poneste vodu i tako sve neke sitnice. To je bilo u Forci, sada komfort tamo staviti, sve ubacite u onaj kofer i milina vozite. Ali, što smo tražili, to smo dobili. Gledao sam po Amazonu i po ovim online shopovima različite taše, te mini taše, te mini taše nisu toliko male što se stavljaju iza na zadnje sedište. Fora je što pročitate, ima dobre ocene i onda napišu njih par ko pokidalo se kurtna, spala mu tašna i onda se razmišljam, pa čovječe treba stavim dron iza od 1500-2000 evra mi otpadne tašna, znate, ako vozim brže ili šta već. Tako da, a na primjer Hondina original tašna košta 130 evra. Mislim, jesu malo preterali, najlepše izgleda da se razumemo, ali vjerovatno i najbolji kvalitet, čim je perfektno napravljen za ova dva motora, za CB i za CBR drugi, zato što su ista sedišta zadnje iza. I evo izlazimo iz ovog naseljenog dela i krećemo, ajmo. Idemo, pazimo bicikliste napred. Gledamo, ne preterujemo na početku, da se opet naviknemo da vidimo kakvi su putevi, u kom su stanju. Ipak je padala kiša ovih dana. Tako da ćemo da sada gledamo ovako kako ovdje izgleda se. Ali ovdje je sada otvoreno. Idemo!
Idemo! Idemo! Neverovatna kakva razlika. Nema nikog danas, još im je rano. Nekog razloga koči, sad ćemo da vidimo zašto, pa ćemo da ga prestignemo. Bravo, čovjek me pušta. Idemo. Kakav lik, pušta me. Sad ćemo proći kroz ovo selo ovdje i onda ću da stanem negdje da razmislim koji ćemo najboljim putanjom da idemo dalje. Evo, izašli smo na malo otvoreniji deo. Sad ovdje je 70, usporavamo, zato što je ovdje neka raskrsnica, vidite ovdje sa strane, ali ove poljane su prelepe, znači stvarno izgleda ekstra. Obožavam ovdje da vozim ovako, znači bukvalno ono, vozim sa uživanjem svaki put. Idemo ovdje gore, nemam pojma gdje vodi ovaj put. Idemo, tražimo nove rute. Oho. Idemo, gledamo da li ima ovdje neki auto iza. Nema. Sećemo malo krivine. Pogledajte ovo kako izgleda. Fenomenalno. Odlične rute za vožnju po Austriji imate i možete 99% biti sigurni da je uvek dobar put, da ne morate sad da razmišljate ono fazon kao naletit ću neku rupu, ne. To možete da zaboravite u vrh glave što možete da naletite da trucka, ali evo ovako ovdje, sad što je sada malo protrckalo, naravno imate ovo što je krpljeno, ali sada rupa, ja nikad nisam naleteo na neku rupu da kažem ono kao ujebote, mogao sam da razvalim felnu, znaš, u Srbiji. Evo, izbacili smo iz brzine skroz da ne bi uplašili ove konje, samo smo pokotrljali pored, jer ipak oni se baš plaše što se tiče zvuk motora, tako da sam izbacio iz brzine i samo prokotrljao. Maše ovo jedno. Idemo. Zaobiđemo. Idemo! Malo da probudimo zver u ovom motoru. Koje vožnje, pogledajte ove krivine. Ovo su krivine fenomenalne. Nema automobila, sećemo malo namerno. I sve u meri dozvoljenog, znači do 100, 110, 120, to je meni ono idealno. Neka normalna vožnja, sve preko toga mi je već, naravno mislim po ovim sada krivinama. Evo sad sam izašao iz ovog sela Großgraben, pogledajte ovo kako izgleda. Ovo je fenomenalno, znači ulica perfektna, ono taman kao što treba, to što sam vam rekao. Nije sada ono staza, kvalitet betona, ali je dovoljno za vožnju. I zato sam sada rekao, ajde malo da promijenimo nešto, idemo ovim drugačijim putem. I evo je aleja
Valtendorf. Idemo. Polako kočimo ovdje, gledam uvek ja gledam, nikad ne ulazim u krivinu bez nekog predostrožnosti. Evo sad na primjer, evo vidite ovu biciklistkinju ili ko vozi i kola biciklistkinja, sve u isto vreme u ovoj nepreglednoj krivini. Zato uvek ostavite malo lufta što se tiče vožnje, niste na stazi, na osiguranoj stazi gdje možete da radite šta hoćete, ipak ste na ulici, zato uvek oprezno, maksimalno gledajte. Mislim, nema šta da vam pričam, verovatno sami znate, išli ste u autoškolu, polagali ste za motor, ali opet, ajde stanemo ovdje da napravim pauzu, to jest da vidim gdje ću da vozim dalje. Evo, ukucao sam rutu, šta piše 44 km u ovom pravcu sada da znam otprilike, ali sam izabrao ekstra malo dužu rutu zato što idemo kroz šumicu. Ajde, idemo ovim glavnim putem sada. Ovo trucka, evo ovo vam pričam, evo vidite ovo što je krpljeno i to je to. Nema više gore od toga sada. I to je to, znači nije sada rupa, opa, nema rupa odjednom, znaš, ne. Pop, imaš neki kuš, ja, gledaj ovo. Idemo, ajmo. Idemo. Joj, Miki, idemo, kakav vožnja. Ne duva vetar danas toliko, to je duvamo naravno u nas malo sada, nemamo više naš windshield, ali nije toko strašno, mislim da će biti gore. Evo ovdje malo da usporimo, ovo ne volim ovako kad ne vidim gdje ide, da ide na dole, ne ide na dole, ali idemo. Uvek vozite sa rezervom, jer evo pogledajte, ovo je nizbrdica sad. Znači nizbrdica koja može da vas bukvalno prevari, zezete. Evo ja sad da sam se zaleteo sa punim gasom, da ne, nema veze, šta bude. Aha, šta bude, moj kur bude, razumeš? Neću ja nikome da pametam, neka svako vozi kako zna i ume. Ali kažem kako ja uvek vozim. Ne morate nikome da se dokazujete, ne morate nikome da se dokazujete da ste vi Valentino Rossi ili neko kaže kao ja vidi imaš još nisi skinuo sa gume skroz do poda. Brate, što? Ako se njemu ne vozi tako do kolena do dole, što bi on se sada maltretirao do kolena da se ne maltretirao, nego može postepeno. Ali najgori su ti oni ljudi koji dođu kao ja gledaj sada da ne mora da cenzurišem, gledaj ga, nije se spustio do poda, nije išlajfovo gume do dole. Svako treba da vozi motor kako se njemu sviđa, jer svi smo mi drugačiji, neko voli da luduje, neko voli da vozi opuštenije i najgore je to kad nekog sada terate da vozi brzo. Nema ništa gore, zato što jednostavno ako vi vozite na primjer sa nekim, evo sad ću vam reći primjer kod mene. Ja sam vrlo, znači čak i presretan što smo Andrija i ja, i evo sad će Mario, dobro on je malo kasnije, posle nas, položili u isto vreme, evo Andrija i ja, na primjer. I onda je to super što svi zajedno u isto vreme učimo i vežbamo. I nemate taj pritisak, na primjer, kao kad vozite sa nekim koji već, evo ja sam sad položio, i ja sam sad upao u neku grupu koja već vozi 15 godina ili 10 godina zajedno. Pa nema ništa gore od toga. Po meni, ako su ti momci ili ako vi ne umete da kontrolišete sebe, to vam je, znači već neće ni da spomenjem uopšte šta, ali znate vrlo dobro sami, jer na primjer, ne daj Bože vi da vozite u grupi u sredini. Po meni, ako već vozite sa nekim koji je neiskusan i kažete, a hoćete da ga naučite, neka on vozi prvi.
neka vozi prvi, neka on daje tempo i onda ti možeš da mu daješ savete gdje sam stao u suštini. Da, po mojoj nekakvoj proceni ja mislim da je najbolje, vidite što vetrenjače stoje, ne vrte se. Smatram da je najbolje nekako da vozi najslabiji ili najneiskusniji vozač da bude napred, jer da on vodi taj tempo. I sada jebi ga, pokažete vi, mnogo vam je sporo to, onda jednostavno nemojte da vozite sa njim. Jednostavno reci, kaže, druže, izvini, ne, ako ste sada vi neki, niste karakter ili šta već, onda nemojte, pogledajte ovo kako izgleda. Izvinjavam se, skačem s temi na temu, ali pogledaj ovo kako izgleda. Ovaj dalekovod, pa ovdje mora napraviti neku sliku. Ja ne znam, ovdje mora napraviti neku sliku. Evo, stao sam ovdje. Pogledajte ovo kako izgleda. Kakav pogled ovaj s ovim dalekovodom. I sa ovim vetrenjačama ovdje. Izgleda fenomenalno. Nekako baš, pogledajte ovu daljinu. Iza vetrenjače, dalekovod, brda. Nemam pojma šta da vam kažem. Meni izgleda baš impresivno. Evo još sa motorom, sada ovako. Sad ću dužni da napravim jednu sliku i onda nastavljamo sa vozom dalje. Idemo. Evo napravili smo kratku pauzu. Pogledajte tamo. Još jednom ponavljam kako izgleda ovo impresivno. Impresivno. Bože sad čuj, impresivno. Da. Tišina. Ne čuje se ništa. Vetrenjače se ne vrte. Pogledajte kako stoji mirno. Jednostavno ne duva vetar u ovaj pravac, a vidite one tamo iza se vrte. Interesantno, ništa. Idemo dalje. Idemo! Ne znam koje je ovo selo sada što smo ušli. Gdje nas vodi ovo? Okej. Nemam pojma da smo ušli ovdje. I da završim konačno temu. Tako da mislim da bi trebali uvek da pustite ovog najslabijeg da vozi napred i onda da se ne preoptereti i onda jer nemaš ti, ako sad da voziš prvi kao bolji vozač. Dosta novih vozača se precedne misleći da mogu da drže tempo koji vi vozite ako već vozite duže, a nije tako i onda dolazi nažalost do nezgode ili nesreća zato što se uglavnom precene u brzini, u mogućnostima koje on ima, jednostavno uplaši se, ne pogleda gdje treba, ne skrene i onda samo produži pravo ili prednja kočnica previše, pa i tako dalje i tako dalje. Puno konja. Vidiš što prelazimo autoput. Prelazimo autoput, nikad nisam prelazio ovako autoput ovaj autoput ide ka Kremsu. To je najmanje što vam treba je dokazivanje nekome. Dokazujete se, ne morate ni sebi da se dokazujete. Vozite radi uživanja i to je to. Što se tiče te teme, moja konkluzija. Uživajte u vožnji, uživajte u životu i ne preterujte. Izašli smo sada kroz šumu na ove poljane, vetrenjače, opet vože Milina. Za tokom vožnjom po ovim ulicama. Prilazimo polako Dunavu, sa druge strane, vrh. Šta su se razvozili ovdje automobili toliko, pogledajte. Vidite kokoške. Izašle napolje, šetaju se. Ekstra. Idemo. Vidite ove ravnice kako su dobre. Milina za vožnju, Milina za vožnju. Idemo. Moramo pazimo one bicikliste napred tamo. A brda su tamo skroz na drugu stranu. Gdje inače vozimo. Još malo mora da prođe vremena, da bi mogli da idemo mirne glave tamo, jer kao što kažem, ako pada tamo kiša, onda je bude fazno 5 stepeni, tako da moramo još malo da sačekamo da se to
sve raščisti kako treba i onda tek počinjemo. Znači tamo još 2-3 nedelje ili tako nešto, malo nešto još fali. Idemo, sad ćemo, mislim, ući u malo dublju šumu. I ovo idemo sada. Pogledajte ovu putanju, idemo uzbrdo. Idemo! Strašno! Kako stojimo sa potrošnjom? Sada nisam gledao. 4,4 litre sa ovom vozilom. Pa ovo je fenomenalno. Ja ne znam kako Honda uspeva ovako da ne znam, znači ovo što sam prešao sad ovih, ne znam koliko sam već prešao, znači prosječno je 4,4 litre. Ali pogledajte, vidi kakva ulica, šta je ovo? Idemo! Pa ovo je milina, gledaj ovaj drvored. Sad kočimo ovdje malo, opa, hvatamo šljunak da nema, zato vozimo u sredini, seče više. Gledaj ovo! Joooo! Kakve rute! Ovo čovjek ne može da ponovi, znači nema šanse. Kako čovjek da ponovi ovo, gledaj. Ovo nema teorije. Ovo je sad za neka bilo koja ulica koju sam evo slučajno našao sada preko navigacije, ali vidi ovo kako ide ovdje. Sad smo ovdje ušli u neko selo, ovdje ima neka crkva, ne znam šta je ovo, koje je ovo selo uopšte bilo. Ali idemo ovdje lijevo sada. Izlazimo iz sela, krećemo opet. Idemo. Kakve putanje, gledaj ovo. Ovo je milina. Kako sam pronašao ovaj put. Ovo je strašno. Izgleda da ulazimo u šumu. Idemo, ajmo. Idemo. Idemo. Lepota kroz šumu. Idemo. Evo ga, napuštamo selo, idemo dalje. Sad smo ušli opet u šumu. Ove su nam još nepoznate rute. Zato sada ovdje opreznije. Kočimo polako, ne znam kolika je krivina ovdje. Spuštamo se dole, ka Dunavu, idemo! Jako
je vožnja, staja, ovo je cirkus. Sad ulazimo u drugi deo šume. Nećemo znači ipak da izađemo odmah na Dunav, nego ćemo da idemo ovde sada. Da vidimo gde prolazimo ovo, šta je ovo, neka stara crkva, wow, kako izgleda lepo. Cool. Cool, ima cool stvari ovde. Ništa, nastavljamo dalje. Idemo! Tako je, isprobavamo malo kako rade kočnice pod malo jačim pritiskom. Sad idemo. Wow, strava. Pogledajte ovo kako izgleda. Pa ovo je perfektno. Gledaj ovo. Idemo bre, šta je ovo? Moram pazimo ovdje sada nove male ulice da nema biciklista, na primjer ko ovaj, sada njega zaobilazimo skroz kroz šumu, ovo je haos. Ne pričam toliko, skoncentrisao sam se sada na vožnju, zato što ne poznajem ove rute još toliko. Pogledajte ovdje kako izgleda ovo. Stali smo kratko ovdje da se odmorimo. Već smo dobro pokupili mušice i gume isto. Evo rade gume, još malo tu može. Kao što rekoh, ne spuštam se još. To je to, pogledajte ovo kako izgleda. Ovo je fenomenalno. Napravit ću ovdje sada kratku pauzu. I onda ću da nastavim vožnju dalje ka Dunavu. Imamo još dosta vremena za danas. Idemo!